Danas je 13. jul 2019. godine, negde oko 11.30 i pčele su na paši suncokreta. To ovako izgleda sa jedne strane kontejnera. Sada ćemo videti kako će biti sa druge strane. Evo ovako to izgleda sa druge strane. Rekao bih da pčele rade punom parom. Nema zabušavanja. Iako je temperatura tu negde od 23-24 stepena. Očekuje se da krajem nedelje temperatura skoče. Mnoge kolege tvrde da je potrebno da bude vrlo visoke temperature da bi suncokret medio kako treba. Ima dosta parcela pod suncokretom koje su različitog perioda setve i samim tim različitog perioda sejanja. Tek očekujemo da zamedi u punoj snazi.